Napisa... Iyice! Ja maha koja nije podnela. E, 500 dinara, misli... beži bre. 500 dinara, brate, piće jedno, popiješ 3 piva i daš pare koliko će popiješ od jednu čašu viske. Ma nebitno, kako god hoćeš. Šta hoćeš? Ma nije problem. Ajde, stani. Uključi kameru. Ajde, uključi sam. Pa ne snimaj. Uključena je. Aj zezat, ne mogu. Baš... Šta je to? A?